saobraćaj, znači u celom tom potezu od gradskog polja, autobuska stanica 12. februar. Malo pre kolega Sajmerova morao da izađe na autoput, da ide kružno oko grada da bi išao do Durlana gore, nema. Znači, ne izvodljivo je da se prođe. Znači, ovde nije moguće proći? Ne. Ma nigde ne može da se priđe, znaš, gore konkretno od njih, sem te negde peške ideš do njih gore. Preko puta grčke ambasade. Znači, ovo je neki najbliži put. Pa, ovo je to, to je neka najbliža varijanta. Ređujete u okviru nekih redovnih aktivnosti ili nešto vanredno? Pa i redovne aktivnosti i vanredne zbog parade. Najviše trpi, da, najviše trpi... Osmica Sloboda, niko nema. Šumatovačka oko Tvrđave. Gore je Godin Mala. Pa i dole centar, znači sav taj potez, sve je sad opterećeno. Dobro, nekoliko doma. Ovde je baš velika gužva sad. Pa jeste, jeste Voždova i celom dužinom je maltene su zatvorene sve četiri trake.